puno. Jeste, jeste skupo. Ali mislim... Šta je skupo? 50.000 evra za 36 kvadrata je skupo. Pa evo sad ću da odem, brate, da kupim stan za 36 kvadrata za 50.000 evra na Vrčaru. Šta skupo, bre? Šta skupo? Pa nema mi zajebaš. Jeste skupo. Ćutite, male, ne pretim glupo. Ono, je sigurno investicija. Ja sam gledao Zlatibor. Da, da, da. Gledao je Zlatibor, znaš. On se nada Buraziru da će kop da se proširi tamo kod njega. Kako zove, da će mu skoči cena kući, da je ta, da je proda kad se bude zidalo oko, kad se bude proširivao kop i naselje oko kopa, on se tad nada da će da skoči cena njegove oblasti drvno i da će tad zavalja kuću. Oće kurac, bre, čuti, bre, ne razumeš se, bre, nekretnine 2%. Zlatibor. Da, da, da. On je gledao Zlatibor, naš vuđa, oće apartmane da izdaje. Zlatibor je ono, sad kao... A ja znam, pazite sad ovo, ja znam ko je, kako se zove, uzeo apartmane na Zlatiboru i znam ko je Muđi napunio glavu i sad Muđa misli da zna o čemu priča. On je samo čuo priču da je kao Zlatibor dobra investicija, džabu, i sada on priča, ja sam gledao Zlatibor. Druže, ti sa tvojih 50.000 evra koje hoćeš da investiraš, možda popušiš kurac na Zlatiboru, možeš na Zlatiboru da kupiš dva drveta ovako i da ih zasadiš sebi u bulju. To možeš sa 50.000 evra na Zlatiboru, čisto da znaš. Šta si gledao Zlatibor? Ćuti, bre. Ja znam ko je kupio apartmane na Zlatiboru, ti čulic. Akcije i sve, svi idu tamo, da. Ma idu i preko leta i ono, sezone cela godina sada na Zlatiboru. Evo ga, bre, biznismen, čovjek je sad u turizmu. Izašao iz nekretnina, ušao je u turizam, bre. Samo slušajte vi savete, malo nekretnine, malo turizam. Bosijan Čapo kaže, Buraz, ja plaćam 1550 dolara stan sa garažom, moj stan je 150 kvadrata, ima 3 sobe, a centar je 4K isti. To ti pričam, Buraz. 4, nema, stan u Beogradu od 100 kvadrata je, nema ispod 3 soma. Nema ispod 100 kvadrata da je dobro opremljen. Izvinite, loše sam se izrazio. Da je ono luks, da je full novo opremljen, nema ispod, kako se zove, u novoj zgradi, nema ispod 3 soma mesečno. Ali isto su cene jako nabuđene, ono, između 1500 do 2000 evra ti je onako... Jeste! Na Zlatiboru je ista cena kao na Vračaru. A, je li ima neko pištolj da se upucam u glavu da prospem sad ono malo mozga što mi je ostalo preno što mi on sprži sve? Prosječan je cena. Da, on, evo ga, investitor, sad je turizam, investitor, nekretnine, šta je sledeće? Astronaut, uskoro Muđa priča o saradnji sa Elon Muskom da zakupi raketu da otputuje na Mars. Beograd na vodi 5K, ma Beograd na vodi se ne isplati ni malo. Beograd na vodi se ne isplati ni malo. Evo, Muđo, ako se ne isplati ni malo, zašto kada Beograd na vodi staviš ovako na prodaju, staviš na rent stan, kako se zove, istog trenutka dobijaš poziv ovako od agencije i kaže imam klijenta za vas, ne pitam koliko košta. Ne pitam, klijent ne pita za cenu, samo hoće da uđe u stan u Beogradu na vodi. Beograd na vodi što se tiče investicije, nekretnina je najbolja investicija trenutno i koju možda napraviš. Ali je skupa. Ne isplati se jer nemaš para. Znači čovjek, pazite sad kralja, on nema para za Beograd na vodi. Da se razumemo, nemam ni ja para sad da odim da kupim stan od 700-800.000 evra, kako zove, u Beogradu na vodi, razumeš? What the fuck? Ali on nema para da ovaj... kupi da investira u Beograd na vodi i onda mu je to neisplativa investicija. A Beograd na vodi trenutno najisplativija investicija što se tiče nekretnina u gradu. Šta priča, vrate, istiltuje me čovjek. Maja.